A Međunarodni dan Roma obeležava se danas sa ciljem da se ukaže na probleme Roma koji su najveća etnička manjina u Evropi. Koje su najveće predrasude o Romima? Koje probleme imaju u Srbiji? Na koji način obeležavaju svoj dan? Gost 150 minuta je operska pevačica i dobitnica nagrade za najistaknutiju Romkinju na svetu, Nataša Tasić-Knežević. Dobrodošla. Dobro vas našla. Srećan praznik svima. Rom znači čovek, znači srećan praznik svim ljudima na ovome svetu. E sad, kao što sam i rekla u najavi, najistaknutija Romkinja na svetu, uspešna operska pevačica. Na koji način ti približavaš godinama unazad kulturu Roma? Pa svojom iskrenošću, mislim. Jer svi mi možemo da prepoznamo kada je neko iskren i kada neko nije iskren. Ja zaista verujem da su kultura i umetnost pre svega izuzetno bitni zato što oni mogu da premoste taj jaz koji po znacima navoda postoji između nas, a u principu zaista ne postoji zato što svi mi delimo isti život živeći na ovome svetu. Znači isto volimo, isto stradamo, na kraju krajeva isti hleb jedemo. I na neki način godinama unazad sa svojom uspešnom karijerom, svojim ličnim primjerom prosto ukazuješ i utičeš na to da se poboljša položaj Roma. Kako u Srbiji, tako i u čitavom svetu, pretpostavljam. E sad, šta je ono što se u proteklu deceniju možda promenilo na bolje i koji su to i dalje najveći problemi? Pa najveći problemi jeste zapošljavanje, zato što još uvijek postoji ta neka vrsta, mogu kažem, diskriminacije vezana za zapošljavanje pripadnika romske nacionalne manjine, zato što nas gledaju i dalje sa nekom rezervom. Ukoliko Romkinja dođe da traži posao, onda oni pretpostavljaju da će ona da, ne znam ni ja, ima 10 dece i da nikad neće moći da radi. Isto tako je problem, isti taj problem imaju, na primjer, i samohrane majke. Ne zapošljavaju samohrane majke zato što se plaše da će često odlaziti na bolovanje i da niko neće moći da brine o njihovoj deci. Pa i mlade žene koje žele da planiraju porodicu. Baš smo o tome pričali pre neki dan sa poverenicom za rodnu ravnopravnost Brankicom. I između ostalog, naravno, smo spomenuli i Rome i upravo taj problem kod diskriminacije i kad je posao u pitanju. Jeste, kad je posao u pitanju, kada neko dođe, traži posao, odmah pita da li je ženska osoba, da li je u braku ili nije i ukoliko je u braku, da li planira decu. Pa mislim, naravno da treba da, ukoliko neko želi decu, da rađa to decu. Znači, hvala Bogu, to je sasvim normalno i prirodno. Ukoliko neko se odluči za suprotno, onda i treba poštovati i tu odluku. Ali to ne sme da bude nikada prioritet pri zapošljavanju. Znači, boja kože, nacionalna pripadnost, da li je neko samohrana majke ili nije i da li je neko ženska osoba ili nije. Te stvari ne smiju da budu i starosna granica. Ne smiju da budu nikako prioritet pri zapošljavanju, zato što ukoliko to postane prioritet pri zapošljavanju, to je onda ogromna diskriminacija kod nas u društvu. Pored te problematike prilikom zapošljavanja, da li su i dalje veliki problem maloletnički brakovi i trgovine ljudima? Pa jeste. Sa što se tiče trgovine ljudima, ja tu zaista nisam, taj deo ja ne znam. Tako da je to možda tema za nekog drugog, pošto sam ja ipak u kulturi. Ali mi svi apelujemo da maloletnički brakovi vode u siromaštvo. Međutim, maloletnički brakovi nisu samo kod Roma, već i kod većinskog stanovništva, pogotovo na jugu Srbije. I kao neko koje, opet ponavljam, uspešno u svojoj karijeri, pored tebe, naravno, ima još mnogo kolega iz drugih sfera života, na koji način vi u stvari podižete svest o značaju Roma? Pa podižem svest tako što ne ćutim. Ja nisam osoba koja ćuti i nikad neće ćutati. Mene moja majka nije rodila da ja ćutim. To sam rekla jednom prilikom, ja stojim iza toga. Međutim, kultura je jako bitna i pristup pozitivne priče u medijima. Ja zaista vam moram se zahvalim svim medijskim, da kažem, kućama koje menjaju vizuru što se tiče problematike Roma i na taj način menjaju i sam kvalitet života. Promenit će se i sam kvalitet života Roma u Srbiji, a i šire. Jeste. I sami ste to osetili na svojoj koži, ali tako? Jeste, da. I više puta ste pričali na tu temu, ali ajde da ponovimo, nije na odmet. Sa kakvim ste vi sve problemima susretali tokom svoje karijere? Pa sa ogromnim problemima. Prvo, tu postoji jedan
elitizam u kulturi, nažalost, ja sam mislila da kultura ne podlaže tom elitizmu, međutim ona i tekako podlaže tom elitizmu i bilo je neophodno da dupli trud, dupli rad, duple audicije, sve je bilo potrebno duplo i stalno dokazivanje, ali čovek u jednom trenutku može da pukne i to se najčešće odrazi zdravstveno, nažalost. E sad, jako je bitno da se okruži ljudima koji su dobri, koji su krajnje pozitivni prema osobi koja ulazi u jedan takav svet. E sada, ako je u kulturi tako, ukoliko u kulturi postoji ta vrsta elitizma, ja onda mislim, verujem da to postoji i u drugim sferama društva, zato što je rađena pre par godina jedna, da kažem, anketa gde su se pripadnici romske nacionalne manjine i neromske nacionalne manjine prijavljivali za posao. Kako uđe Rom, njemu kažu da nema više posla, kako uđe neko ko nije Rom, odmah mu ponude taj posao. Što znači da to postoji i to se pretapa. I naša kultura je u stvari lice i naličje društva. Jer mi moramo da se menjamo. Mi moramo medijski i sa strane kulture da se menjamo kao društvo. Ali da li se menjamo? Da li se nešto? Ajde kažem, da li se nešto menja na bolje? Jeste, menja se na bolje. Pa naravno se menja. I vi ćete također današnji dan upriličiti jednim koncertom. Jeste, ja bih voljela pozovem sve gledalce TV Prve, a i šire, da dođu u Narodno pozorište u Beogradu u 17.30, Slobodan Njulaz. Nastupaju prvakinja Narodno pozorište u Beogradu Jadranka Jovanović, violončeliskinja Irina Skorikova, Saša Knežić, pijanista, Branko Tadić, Uki, jako mi je teško da izgovorim to prezime, Uki, izvini, molim te, znači, pijaniste isto. Ali evo, pozivamo se ljudi da kad da, koncert je pod pokraviteljstvom poverenice za Brankice Janković, RCC, Roma Integration i Narodno pozorište u Beogradu u organizaciji Romaga. Dobro došli, slobodan ulaz, bit će vam stvarno fantastičan. Dobro došli i tebi mnogo hvala što si bila gošća 150 minuta i nastavi da svojim radom i trudom, karijerom radiš upravo na unapređenju položaja Roma i romske kulture. Hvala vama puno i hvala svim dobrim ljudima koji žive u Srbiji zato što mi moramo da se menjamo na bolje. Hvala ti.